Koje su to jutarnje rutine? Jutarnje rutine, imam, svako ima ono 1, 2, 3, 4, 5 šta radi i ako mislite da nemate, imate, svi smo neki robovi rutina, to ono, ta priča je mislim već ovaj, stara što se kaže, što ja kažem, na koju nogu ustaješ ujutru kad se probudiš iz kreveta, tačno znaš na koju stranu kreveta, kako ustaješ i šta radiš prvih 5 stvari. Tako da se ja trudim tih 5 stvari da bude, da radi za mene i za moju biologiju. Ono što prvo ne radim je snooze button. Snooze button, zašto? Zato što ako, je, ako, ih, ako prekinem to i ako navijem recimo alarm, znaš onih čuvenih 10 do 15 minuta, e, onda sam ušao u ceo jedan ultradijanski ciklus ponovo spavanja i svoj mozak sam navio na sljedećih 75 do 90 minuta koji treba da prođe kroz 4 ciklusa kao jedan ciklus spavanja. Pričali smo o tom, imali smo ceo podcast o snu. I šta ja uradim, probudim se poslije 10 minuta, a u tom sam cijelom jednom ciklusu koji treba da traje 90 minuta. To mi zbuni mozak, sludi, nismo se odmorili, iako je subjektivni osjećaj još tih 10 minuta da je magično, za našu biologiju apsolutno nije. Loše smo navili tamo taj ceo cirkadijalni sat koji treba da se probudi nakon što se prvi put probudimo ujutru. Tako da prvo ne snuzujem, druga stvar koju uradim je spremim krevet. To je iz onog svega, nešto sam uradio ono dobro odmah na početku. Treća stvar je pogledam u sunčevo svetlo, znači otvorim prozor, sad je malo toplije vreme, mogu da otvorim odmah prozor, pogledam sunčevo svetlo. Zašto? Sunce u tim niskim solarnim uglovima, kada naša sunčana svetlost, to je taj foton, svetlosna jedinica, prođe kroz našu retinu i ide u tu neko suprahajzmatičko jezgro koje daje signal svim našim ćelijama u telo da je vreme da se probude. I to onda ima taj ceo cirkadijalni ritam, naše telo onda podiže temperaturu, tonus mišića se pojačava, a pritisak ide gore, adrenalin, kortizol. Ima mnogo mehanizama koje se baš upravo zbog tog svetlosnog signala dešavaju. Posle toga odem i tušinam se hladnom vodom. To je ono što smo pričali već ovaj, dosta puta, zbog čega treba mi taj dopamin u toku dana, treba mi taj adrenalin da me razbudi, treba mi taj uski fokus, prefrontalni korteks, treba mi nešto umjesto te kafe što će da me mnogo kvalitetnije razbudi. Kafu preskačem u prvih 60 do 90 minuta, tad mi se nakuplja taj prirodni adenozin koji je molekul pospanosti. On treba da se nakupi da bi mi ušli u san, a mi ga blokiramo kofeinom. Najviše se nakuplja od tih prvih 60 do 90 minuta i tada zbog toga treba preskakati kafu. Znači, barem u tih prvih sat vremena, zamenite je sa hladnim tušom, verujte mi, probajte i vidjet ćete zbog čega sam vam ovo rekao. Opet zamka kod hladnog tuša, ne mislim da se da odmah uđete u led, apsolutno ne, nego to se trenira postepeno. Koža pravi taj sloj receptora koji se adaptira, to je ono kada uđeš pod mlaku pa ti ta mlaka postane toplija, pa posle 10 sekundi opet malo promeniš temperaturu pa se ponovo navikneš i tako treba postepeno pomerati na dole da bi ušao u taj hladan tuš, da bi to trenirao, da se ne stresiraš previše i to previše stresa nije dobro. Tako da su to sve neki kontrolisani stresori. Posle tog hladnog tuša imam plan dana, znači isplaniram ceo dan, isplaniram neke obaveze koje ću kad završim, opet da imam taj dopamin, produktivan sam, nešto sam uradio dobro taj dan, pomakao sam se taj 1 cm, što ja uvek kažem dnevno, koji mi treba za taj bolji, uspešan, srećan život, kako god hoćete da ga nazovete. Posle toga spremam doručak i obično slušam ili muziku ili neku edukaciju. To su mi ono dve opcije otprilike. Muzika, opet taj dopamin, pokreće me, energizuje me, super mi je osjećaj, ili edukacija, što isto radi. Znači nešto učim, upijem neku informaciju ili potvrđujem nešto sam znao, pravim doručak, doručak su mi skoro uvek jaja i slanine ili jaja ili avokado, znači proteini i masti su mi doručak. I posle toga idem na ostale ono, funkcije, šta god da imam posle toga, da li je to neki sastanak. I da, obično se trudim da u prvih recimo sat, dva prošetam napolju.
Znači da imam neku fizičku aktivnost koja nije po potrebi neki trening sa tegovima i tako dalje, nego čisto da se pokrenem, šetanje je za to sjajno i upio sam tu sunčevu svetlost i otišao sam do trafike, uzeo sam nešto što mi treba za doručak i vratio sam se kući, imao sam fizičku aktivnost, sunčeva svetlost je tu pomogla i kupio sam nešto za doručak. Tako da mi je to neka jutarnja rutina koju sam jutros uradio pre nego što sam došao ovde i još sam dodao na to, pošto imam podcast, uvek volim da uradim neku vrstu meditacije pre podcasta. Znači, ako sam previše uzbuđen, obično uradim meditaciju koja me smiruje malo, koja me parasimpatički aktivira, da ne bude toliko neki adrenalin ili tako dalje, sad ja da imam neku tremu. Znači, uradim neki NSDR protokol i o tome smo pričali, non-sleep deep rest, traje ili 10 ili 20 minuta. Tu se malo vratim fokus na svoje telo, razbistrim misli, mislim da mi mozak mnogo bolje radi posle toga, mnogo bolje. Ili, ako sam previše opušten, uradim neku hiperventilaciju, neko Wim Hof disanje, tumo disanje, koje će da mi aktivira adrenalin, da me usko fokusira i da nisam pospan ili tako dalje. To radim u tom slučaju. Tako da vidim kako se osjećam, imam dosta alata kojim se ja vodim u životu generalno i mislim da je to neki moj, ajde kažem, neka tajna uspeha ili ono pod velikim znacima navoda, ali to što poznajem sebe u svakoj situaciji i poznajem alate koje mogu da promenim kako bih promenio to stanje u koje ili želim ili ne želim da budem. Sećam se kada si došao pre, možda, ne znam koliko smo do sada snimali podcast, ali sećam se jednom si došao i vidim sam da ti je parkiran na auto, ali ne izlaziš, znaš. Da. I ja, ja prilazim kolima i sada okrenut si onako, ne vidim te, znaš. Ja prilazim kroz prozor i samo čujem neka meditacija vođena. Jeste. Ja sam se vratio, znaš, da ti dam par minuta da prođeš kroz taj proces. A u stvari sam puštao u frekvenciju. Tačno znam. U stvari sam puštao određenu frekvenciju koja bi trebalo da aktivira određeni neurotransmiter koji mozak proizvodi, zove se acetilholin, koji je zadužen da te uvede uski fokus. Kad nešto čitaš, kad nešto učiš, kad pričaš, kada ne postoji ništa sa strane, kao što smo mi sad u nekom tunelu, za to je zadužen acetilholin. I mi možemo da ga aktiviramo kroz neke načine, recimo upotreba nikotina je jedan od toga, znači štetno je kroz cigare, međutim imate onaj žvake za nikotin, to ne znam da si probao, ali to ne aktivira acetilholin. To je recimo dosta poznato u naučnici i tako dalje, oni ili puši ili žvaću te žvake da bi konstantno bili u tim nekim uskom fokusu kako bi mogli da uče, istražuju i tako dalje. Jedan od načina je recimo sound frequency, znači kroz zvuk frekvencija koja mozgu daje signal da treba da uđe uski fokus. Znaš, tako da ima dosta tih stvari, naravno trening i ostale stvari, ali ovo je jedna stvar koju si me zatekao da radim u kolima, da sam slušao neku frekvenciju koja aktivira upravo taj acetilholin. Rekao si muzika i rekao si edukacija da si slušao. Šta slušaš od muzike, a šta podrazumeš pod edukacijom? Mm-hmm. To su podcasti, audio, knjige, nešto kad slušaš ili slušaš baš neki trening? Znaš šta, pod edukacijom slušam, meni je algoritam radi za mene, to je neverovatno. Znači, društvene mreže, YouTube algoritam pogotovo, meni izlazi toliko korisnih stvari koje su najnovija nauka o, recimo, dugovečnosti, o hormonu rasta, o ovoj vrsti treninga, o, ne znam, nauka o snu, o performansama. Znači, sve što ja bih poželeo da čujem, to je tamo neka veštačka AI inteligencija saznala da stvari se meni sviđa i meni samo nudi, ovaj doktor, ovaj naučnik je rekao ovo, ovo je novo istraživanje. I ja kad uđem u moj YouTube ili u čak i TikTok ili u Instagram, ali YouTube je duži format i tu su kvalitetne informacije, meni nudi 5 novih videa koje ja treba, a nisam pogledao, ja ih lajkujem, sačuvam i za kasnije i onda iz tog liked videos ja ujutru uđem u taj folder i dok pravim doručak meni je već poslagano šta ja, gde ja zaostajem sa informacijama, sa znanjem. Znaš, što se tiče muzike, jako sam raznovrstan, baš jako, ali ujutru volim da slušam nešto malo energičnije, iako ja sam veliki obožavac, ja balade, reči, muzika za dušu, to mi je uvek, ali ujutro je jedini izuzetak jer mi tu treba malo nešto energičnije. Pogotovo kad se tuširam hladnom vodom. Da, to mi je... Hladno tuširanje sa muzikom je potpuno drugačije iskustvo. Drugačije skroz.